Polaznici Edukativnog centra Akcent pripremili su zajedno sa svojim profesorima inkluzivnu priredbu pod nazivom Jedan smo svet. Pred publikom u Muzeju Ponišavlja bio je bogat program. Ja sam spremila za tu priredbu nekoliko pesmica. Spremili smo nekoliko pesmica, svirit ćemo. Ideja je da sam ja riba, a ja slušu neke ribe i hobnici i tako. Ovom priredbom pokazali su i kako se radi u Edukativnom centru Akcent, gde deca stiču znanja iz oblasti muzike i uče engleski jezik. Radimo kroz igru i kroz zabavu, ali kada je vreme za učenje, učimo. Posebna pažnja posvećuje se deci sa smetnjama u razvoju. Projekat Jedan smo svet finansiran je u sklopu ovogodišnjeg lokalnog plana akcije za decu Pirota, a ima jaku poruku. Ideja projekta nam kaže da nema margine, nema marginalizovanih grupa koja će stajati sa strane i gledati, posmatrati, bilo da je u pitanju pesma, gluma, igra, pevanje, već u ovom projektu učestvuju svi, gde su svi prihvatili svoje mesto u svom timu. Sa svog mesta, sa improvizovane pozornice, deca su ovu poruku uputila onima koji su bili u publici i uživali slušajući njihove recitale na engleskom jeziku, kao i u kompozicijama i pesmama koje su se razlivale iz dvorišta muzeja. Izgore, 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 izgore.